Ko je Kolačar? Recite ime vaše. Aleksandar, Stefan, Slađana, Vladislava. Da da Bog još. I da će Bog. Da će. Ako verujemo da će, ako ne verujemo neće. Oca i Sina i Svetoga Duha. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Sijati učenici, že dobre stradaše, slovaše i vjenčaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava Tebje, Hriste Bože, Hristos posredi nas. Jeste i biće. Hristos posredi nas. Jeste i biće. Ko je budući Kolačar? Sad vi prelomite ovaj, znači deo, isto se izljubite. Dobro, dobro, jedan se posredi nas. Hristos je među nama i jeste biće. Jeste biće. Hristos je među nama i jeste biće. Slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu. Molitva mi svjetime srebrenika Kozme i Damjana milostive, očisti množestva, sogrešenje.